Dobar dan, dobri ljudi, dobroveče zapravo, kod mene je nešto malo pre 8 sati, evo polako smo u pripremi za spavanje i nešto sam razmišljala pa mi došla ideja da snimim ovaj video. Generalno mene u familiji niko ne shvata ozbiljno i ja volim mnogo da pričam i da filozofiram u prazno, a u današnje vreme niko nema vremena za tu praznu priču, pa sam ja odlučila ovako da podelim svoje razmišljanje sa vama u kameru, što da ne. Nadam se da će vam video biti zanimljiv i da će vam se svideti. Ako je to tako, ostavite like i ostavite neki pozitivan komentar i hvala vam i dobrodošli u ovaj novi video. Šta sam htjela da pričam? Prvo da kažem da nismo svi isti, da nije nam prioritet svima jedan i podjednak. Neko juri za novcem, nekom je prioritet nešto drugo. I hvala dragom Bogu što nismo isti, sve to ima svoje i prednosti i mane. E sad, kako doći do para? Ako mene pitate, mislim zaista pitanje vam nije na mjestu jer ja nemam odgovor na to pitanje. Ja i ekonomija, ja i financije, nikako nismo u dobrim odnosima i ja ne znam ništa o tome. I apsolutno nemam nikakav odnos prema novcu. Meni je to tako potrošno i to tako lepo prolazi kroz moj život i uopšte se ne zadržava. Ja sam široke ruke i kad je u pitanju bakšiš i kad je u pitanju prosjeci na semaforima i kad je u pitanju platiti muziku u kafani, to je samo široko. I vodim se onima da ne treba tu ništa da se stiska, nego da je novac ta neka energija koja treba i mora da cirkuliše. Koliko sam u pravu, ne znam, moj život, tako je to kod mene. E sad, vodim se i onom logikom, meni se ta rečenica sviđa iz jedne pesme, dok je ljudi, bit će para. E, pošto ne znam s parama, mislim da znam sa ljudima, bar sa ovim koje sam izrodila i nekako se vodim time, danas je što više i da će onda sve to lepo nekako da dođe na svoje. A da bi došlo na svoje i da bi se deca rađala, mora dosta toga da se promijeni u našoj zemlji, prvenstveno odnos prema ženama i taj pristup našoj ženskoj reprodukciji, koliko se tu zapostavlja i koliko tu ima rupa i nekih stvari koje ne mogu da se prihvate, iako je meni nekako to kao ženi neka velika nepravda gde ni ginekolozi ne znaju da nam se posvete lepo kad dobijamo tu svest o reprodukciji, kad treba da odemo na prvi ginekološki pregled i sve to povlači jedno za drugim. Ja često dobijam komentare šta ću ti tolika deca, gdje si vidjela da bogat čovjek ima toliko dece oko sebe, uglavnom samo sirotinja rađa tu decu. I ako je meni Bog poslao ovakvu sirotinju, ja sam mu beskrajno zahvalna na tome. Ništa lepše od ove moje sirotinje i samo nek je tako i nek nas je što više i ja nemam problem sa tim. Ja sam se u tome pronašla, znači svako se pronađe negde u nečemu i sasvim je okej. Okay. Nekom je svrha života da donese dobru platu na kraju mjeseca i to njega ispunjava i to je njegova sreća i da ga niko ne ometa u tom svom ostvarivanju i u toj svojoj karijeri. Ja to apsolutno poštujem, ja se divim ženama koje odluče da neće da rađaju i da im je karijera na prvom mjestu svaka čast. Samo one znaju koliko je teško biti dosledan tim nekim svojim principima. Žena koja se odluči na jedno dete, isto, divim se svaka čast, ona je odlučna, ona zna šta hoće u životu. Ja, na primjer, ne znam šta hoću u životu i ja nikad neću reći, e, dosta je, neću više da rađam. Ja kad sam rodila prvo dete, ja sam pričala još troje. Sad kad sam rodila četvrto, ja i dalje kažem, imat ćemo još troje. Vjerovatno, ako mi Bog da i peto i posle te pete trudnoće ću, ja ti kažem, još ćemo troje i samo nek se tako nastavi, nikad neću staviti tačku. Ja, možda će moj muž da stavi tačku, ali ja svakako neću. I to je moj smisao života. Možemo da pričamo i o tome koje su prednosti da postanete mlad roditelj i da se ostvarite rano u tom nekom roditeljstvu. Ono što sam ja zaključila, ono moje neko mišljenje i viđenje stvari, šta je meni doprinelo to što sam postala mlada majka. Ja sam prvo svoje dete rodila mjesec dana prije 21. rođendana i u tom trenutku ja sam zaista razumjela svoje roditelje.
ima ona užasna rečenica koju nikako nisam volela dok nisam postala roditelj. Kad dobiješ svoje dijete, vidjet ćeš ti kako je to. Mnogo sam prevraćala očima na tu rečenicu i od strane babe i od dede i od strane roditelja, ali je apsolutno na mjestu. Tek kad dobijete svoje dijete, shvatite kroz šta su prošli vaši roditelji, kroz šta je prošla vaša majka, prvenstveno šta je to porođaj, a sve ostalo kroz šta se prolazi kroz roditeljstvo. Zaista oprostite svojim roditeljima sve neke ono što ste im do juče zamjerali, sad im je sve oprošteno i mislim da sam se kasnije ostvarila, mislim da bi im stalno zamjerala te neke stvari, a ovako sam zaista zahvalna dragom Bogu što sam uspjela da ih razumem, jer i ima one djece koje stalno prebacuju, nisam završio fakultet jer mi roditelji nisu omogućili to, nisam ovo, uvek nešto, ja sam imala te rečenice. Je ono što danas ja jedino zamjeram svojim roditeljima je što sam jedinica. Trudim se da im to oprostim. Mislim da sam se dojuče, ovo mi je baš bolna tema, mislim da i sad mogu se rasplačem samim tim što sam jedinica. Nikako to ne mogu da prevazićem u sebi. Kažem, mislim da sam se dojuče nadala da ću možda da dobijem polu brata ili polu sestru. Kad su se moji roditelji razišli, ja sam imala 15 godina. I meni je njihov razvod nije pao težak, jer sam se ja potajno nadala, dobro, ako nisam dobila brata ili sestru dok su bili zajedno, možda dobijem polu brata ili polu sestru. Ja sam se radovala tome, mada mi nisu ispunili ni tu želju. I sama sam. I mogu da kažem zašto ja rađam decu, možda je to neki moj problem koji treba da se obradi kod nekog dobrog psihologa, na nekoj dobroj psihoterapiji, ali ja znam zašto danas rađam decu, jer sam uvek imala taj problem što sam sama i nikako nisam željela da oni budu sami. Razlika između mog prvog deteta i drugog je samo 14 mjeseci i samo sam razmišljala, još se nisam ni porodila prvi put, ja sam razmišljala kad ćemo drugo dete, samo da ne bude jedinac, samo da ne bude samo, jer je meni to teško padalo i kroz svaku fazu svog odrastanja meni nedostaje taj neki brat ili sestra, ali se trudim da oprostim svojim roditeljima i da njih ne krivim zbog toga, nego da postavim pitanje zašto ja nisam zaslužila od Boga da me blagoslovi bratom ili sestrom. Znači, možda je do mene neki problem, bila sam jako nemirna kao dete, jako zahtevna kroz neki tinejdžerski period. Nekako ovaj moj i karakter i temperament uopšte nije bilo lako savladati ni u tim nižim godinama, ni kasnije u pubertetu, i možda iz tog razloga nije bilo mesta za brata ili sestru. I nadam se da ću uspjeti da prevaziđem to i da ću da se izborim sa tim da je sve onako baš kako je i trebalo da bude, a ne da se neko krivi ili nešto da se zamjera. Znači, eto, to je moj neki razlog zašto rađam decu i prednost zašto biti mlad roditelj. Stvarno, oprostiš svojim roditeljima na vreme i počneš da gradiš neki dobar i kvalitetan odnos sa njima. To je ono iz mog ličnog iskustva. Druga neka stvar što je meni izuzetno isto bila korisna je dobar raspored i dobra organizacija jednog dana. Da se zna u koje vreme se ide na spavanje, koliko sati sna je potrebno da može čovjek da funkcioniše i da se ustaje rano. Da se ustaje negdje u 6:30 ujutru, da se ide na spavanje možda do 9 najkasnije. I taj neki redovan san pomaže čovjeku da bude produktivan i da bude funkcionalan na vreme. I kad ima najviše energije, možda sa tih 20, sa tih 25 godina, čovjek ima najviše te energije koju može da usmeri na neke kvalitetnije stvari. I onda je to super da se uhvati taj ritam zdrav na vreme. Neko mi kuca. Da? Mama, ješao? Ja sam neko ko dosta voli da spava i kad sam uhvatila sebe da bukvalno svoj slobodan dan provodim u pidžami ceo dan i u krevetu i u tom nekom
neproduktivnom radu, da ne radim ništa, zapravo je možda lepo vrijeme napolju, možda može dosta toga nešto da se uradi, ja zapravo kao odmaram se od posla, odmaram se od fakulteta i smatrala sam da to baš nije pametno, da ima dosta toga pametnijeg da se uradi, a ne da se spava do 12. I ja sam shvatila da je jednostavno treba mi neko ko je važniji i bitniji od mene. Opet se vraćamo na taj problem. Jer sam jedinica, jer sam smatrala da sam ja najvažnija, da sam ja centar sveta. E onda sam shvatila da bi izliječila i te neke svoje navike iz detinjstva. Treba mi neko ko je na prvom mjestu i ko je pre mene, ko je važniji od mene. A ko će to da bude nego moje rođeno dete? I onda hvala dragom Bogu što me blagoslovio sa detetom i sa decom. I onda nema vremena za dane koje ćemo da tako izgubimo i da ih ostavimo sa strane, nego sve ide u nekom dobrom smjeru i u svrhu nekog kvalitetnog života. Eto, moje razmišljanje o svemu tome, nemam pojma kako ću da nazovem ovaj video, da li će se zove kako zaraditi pare, taj odgovor nemam, ili će da bude zašto rađam decu ili koja je prednost roditeljstva u mladim godinama. Svako usmjerava svoj život onako kako misli da je najbolje i kako zna najbolje i ne treba sad tu nikog ni da osuđujemo, ni da nešto budemo mnogo pametni, treba da poštujemo jedne druge i da podržimo ako možemo i da usmjerimo i neki lijep komentar ili nešto pozitivno i osmijeh na lice, ili ako nam se ne sviđa nečiji stav, kažemo hvala lepo, doviđenja, da se više ne sretnemo u životu. Svako nekako formira svoj život onako kako misli da je najbolje. Na kraju ovog puta računi će uvijek negdje da se, da se svedu i da se izvede neki zaključak. Ima neko i pametniji od nas i treba da prihvatimo tu činjenicu. Ja vas ovdje pozdravljam, pišite mi šta vi mislite o tome, dodajte ako vi imate isto neki razlog koja je prednost biti mlad roditelj ili koja je mana biti mlad roditelj. Tu sam da pročitam vaše komentare i da usvojim vaše sugestije. Ljubim vas i pozdravljam vas, ostajte dobro i zdravo i čuvajte se. Pozdrav!